Svetski dan zdravlja obeležava se 7. aprila. Svetski dan zdravlja obeležen je i u Nišu pod sloganom Hajde da razgovaramo. Da pogledamo kako je sve to izgledalo, zatim se vraćamo u studio i nastavljamo razgovor na ovu temu. Lekari kažu da je depresija bolest budućnosti. Procene su da će u narednih 30 godina postati dominantna bolest u svetu koja će u mnogome uticati na kvalitet života ljudi kao i na opšte zdravlje populacije. Najveći okidač za razvoj depresivnog stanja je stres i nemogućnost da se izborimo sa njim. Zbog toga je tema ovogodišnjeg Svetskog dana zdravlja u Niškoj banji upravo depresija, kako je lečiti i najvažnije kako je prepoznati. Ulazi do prvo, do pada opšteg raspoloženja. Dopada u voljno-nagonskoj sferi. Znači, adinamični su pacijenti, bezvoljni su, ne živi im se. Ono što karakteriše depresiju u suštini nije ništa drugo nego agresija koju mi ne možemo da kanališemo, da je okrenemo, da eksteriorizujemo u nekom pozitivnom smeru, nego je okrećemo ka sebi. I najekstremniji oblik depresije jeste suicid, samoubistvo ili pokušaj samoubistva. U Srbiji nekde oko 5% ljudi su u problemu depresije, a da u svetu tamo oko 322 miliona ljudi sa depresijom. Iz te populacije se regrutuje oko 800.000 samoubica u svetu, tako da je to jako aktuelan problem. Statistika pokazuje da je depresija naročito izražena kod adolescenata i da 60% njih ima makar neki simptom ovog sindroma. Čak 30% mladih ljudi pokuša ili razmišlja o samoubistvu, a u Psihološkom savjetovalištu za mlade u Nišu kažu da od 30 ljudi koji su potražili pomoć s početka godine, 50% njih ima neki simptom depresije. S obzirom na to da je u pitanju često reaktivna depresija, to je često problem prilagođavanja, pošto su studenti iz različitih okruženja, mi sarađujemo s njima. Poenta je da oni nemaju uopšte nikakav problem da se jave generalno i naiđu na veoma dobar odgovor sa naše strane, pošto smo uglavnom vršnjaci i nemaju problem da se otvore, da kažu nešto o sebi, vide na kraju da nije ništa to strašno. Doprinos u borbi protiv depresije dali su i učenici osnovne škole Ivan Goran Kovačić, koji su oslikavali bojanke za odrasle, delili ih starijim pacijentima koji šetaju banjom i time im pokazali da je crtanje dobar način za opuštanje. Sa druge strane, jedan umetnički rad može i da ukaže na pojavu depresije. Sa decom imamo takav zadatak da mnogo puta sami tumače svoje radove i da pogađaju da li je učenik u tom trenutku bio lepo raspoložen, loše raspoložen. Mnogo puta se na taj način i primeti ako dete ima problem, pa onda dalje nešto preduzimamo, pričamo, razgovor kod psihologa, pedagoga. Sa skupa u Niškoj banji poslata je poruka da na prevenciji treba raditi još više. Posebno treba raditi sa roditeljima jer je depresija najčešće posljedica loših porodičnih odnosa. Sa nama u studiju dr. Čedomir Šagrić, načelnik Centra za promociju zdravlja Instituta za javno zdravlje Niš. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Videli smo kako je izgledalo obeležavanje Svetskog dana zdravlja u Nišu, to jest u Niškoj banji. Postavite se pitanje da li o zdravlju govorimo samo kada obeležavamo te neke svetske i međunarodne dane ili ne? Stiče se utisak kada ako posmatrate medijsku sliku da obično ti dani koji su iz kalendara zdravlja važni, da se samo tada događa nešto na tu temu, ali zapravo nije tako. To su aktivnosti koje teku rutinski tokom čitave godine, svakog dana u godini. Ali kada imamo neki svetski dan, kao što je Svetski dan zdravlja, koji je aktualan tog trenutka, mi tada želimo da istaknemo malo značaj tog problema i da mu damo neku veću širinu tog dana kako bismo jednostavno ljude podsjetili i da taj neki problem u slučaju depresija jeste aktualan, da je među nama i da mi moramo da ga pratimo, da ne okrećemo glavu od onoga što je u našoj okolini. Ovaj Svetski dan zdravlja je daleko od toga da je to jedina stvar koju je Centar za promociju zdravlja organizovao u poslednje vreme. Čime ste se to sve bavili? Znate kako, Centar za promociju zdravlja imate neke i koordinativne i organizacijone zadatke kada je u pitanju obeležavanja dana iz kalendara zdravlja. Sami dani uvijek postiču neku temu, nešto što je rizik za zdravlje i naš zadatak jeste i da pomognemo populaciji da podsjetimo na neku temu, ali da kolegama koji rade u oblasti primarne zdravstvene zaštite prvenstveno, da im pomognemo da njihove aktivnosti koje su svakodnevne budu vidljivije, a da populaciji približimo teme koje su njima aktuelne na način koje njima pitak i koje njima razumljiv.
Tu su brojne teme od prevencije upotrebe duvana, psihoaktivnih substanci, prevencije nepravilne ishrane, odnosno promocije zdravog životnog stila kroz upražnjavanje redovnih fizičkih aktivnosti. Mislim, brojne su teme, pa i čuvanje mentalnog zdravlja svih populacijnih grupa. To je ono što je svakodnevni naš život i zdravlje jeste naš svaki dan tu. I ono što mi možda kao prebregavamo jeste da više pričamo o bolesti nego o zdravlju. Zdravlje je onaj vrhunski kvalitet kome treba težiti i zadatak nas u Centru za promociju zdravlja i čitavog zdravstvenog sistema treba da bude na očuvanju zdravlja i na njegovom unapređenju, a posledice, ako to ne radimo dobro, su kasnije i tu se već ulazi u sistem dijagnostike i lečenja koji bi trebao da bude posle ovoga od svih zalaganja da ne dođe do poremećaja zdravlja. Na kom je nivou svest ljudi u Nišu i generalno u Srbiji? Upravo o tome što ste rekli, dakle prevencija, a tek onda lečenje. Gde se mi tu nalazimo u odnosu na neke susede u regionu? Znate kako, mi u odnosu na neke razvijene zemlje sveta, gledamo nordijske zemlje, skandinavske zemlje, svakako imamo još puno posla da uradimo na tom polju, ali naravno nismo na nekom začelju. Naše znanje našeg stanovništva u oblasti zdravlja nije dovoljno svakako i pred nama je jedan veliki posao koji iziskuje ne samo angažovanje zdravstvene službe, već i svih segmenata društva, kako bismo pomogli ljudima da shvate značaj zdravlja, kako bi njihova svest o zdravlju bila jača. Najčešće se ljudi budu korisnici zdravstvenog sistema u trenutku kada već dođe do poremećaja zdravlja. Ali puno je usluga zdravstvenog sistema, su upravo preventivne usluge, savjetodavne usluge koje ljudima mogu da pomognu upravo to, da svoje zdravlje sačuvaju dok ga imaju. Znate narodnu poslovicu da zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan samo jednu. I ona bi trebala da bude svakog dana u našim nekim mislima i da uradimo puno toga svakog kao pojedinac, da svoje zdravlje što duže sačuva u nekom dobrom zdravlju. Mislim, svest stanovnika nije idealna i mi radimo svakog dana da je poboljšamo i povećamo svest ljudi o značaju zdravlja i rizika po zdravlje. I čini mi se da u proteklih 15 godina, koliko je to i Centar za promociju zdravlja funkcioniše, ukoliko ošte postoji ta neka priča aktivna kod nas, a ona postoji zapravo od posle Drugog svjetskog rata i kada je počelo ošte formiranje domova zdravlja i priča tih preventivnih pregleda i preventivnih aktivnosti. Jednostavno, kada bismo se vratili unazad nekih 60-70 godina, videli bismo da su to jako veliki pomaci u svesti stanovnika o zdravstvenim rizicima, ali je puno posla pred nama i dalje. Koje su slabe tačke kada govorimo o zdravlju naše nacije? Pa ovako, mi imamo više javnozdravstvenih problema. Možda jedan od najvećih javnozdravstvenih problema kod nas jeste pušenje duvana. Mi u posljednje vreme, osim pušenja duvana, imamo i probleme koji su nepravilna, kao što su nepravilna ishrana. Hrana je dostupna kod nas i to ona hrana koja možda nije dobro kvaliteta u smislu koja oštećuje zdravlje, jeste dostupna. Onda fizička neaktivnost kao jedan prilično veliki problem, posebno kod mladih ljudi i kod dece. Svesni smo toga da se više dece i mladih provodi svoj dan uz računare, uz televiziju. I tu leži neka odgovornost i na roditeljima da ono što u Evropi je poznato kao porodični sport i rekreacija, podrazumeva da čitava porodica bude preko dana negde van u nekoj rekreaciji. Nije dobra opcija staviti decu ispred računara i televizora i onda ste mirni 3 sata, zato što to sve ima loše reperkusije na zdravlje naše populacije u budućnosti. Osim nepravilne ishrane, kao što je fizička aktivnost, to je zloupotreba psihoaktivnih supstanci, to je i nečuvanje mentalnog zdravlja. Mi imamo priličnu izloženost stresu, što je logično. Živimo život kakav jeste i savremeni život inače je nešto što je stres po defoltu. Ali mislim da naše populacije nedostaju znanja kako kontrolisati stres. Mi ga ne možemo eliminisati iz našeg okruženja, ali je vrlo važno da svi znamo kako kontrolisati stres koji je okidač za veliki broj hroničnih nezaraznih bolesti, ako ne možda i najvažniji okidač. Kako se promoviše zdravlje danas? Ko je taj pristup koji vi imate? Pretpostavljam da se sve to vremeno menjalo, da pristup ne može da bude isti kao što je bio pre 10 godina. Znate kako, pristup se menjao tokom u prošlosti i bilo različitih načina od toga da su odgovorna država za zdravlje, pa da su odgovorni pojedinci za svoje zdravlje. Znači, odgovornost za zdravlje leži na svima nama i svi smo akteri u tom nekom procesu. I svako je odgovoran prema sebi, ali i zajednica je odgovorna za pojedinca. Mi možemo kao pojedinci, vi i ja, da se hranimo zdravo i da želimo da se hranimo zdravo,
ali ako nije regulisana proizvodnja poljoprivrednih proizvoda i ako su oni tretirani pesticidima, naša kupovina povrća na pijaci i ishrana bazirana na tome biće potpuno bačena u neku propast, neće imati efekta. Tako da postoje, svi zajedno u tom delu moramo da damo svoj neki doprinos. Ono što jesu odgovornosti porodice jesu da svaka porodica u svojoj sredini, pogotovo danas kada je dostupna informacija zaista velika, mogu svi da se informišu i da pomogu svoje porodice i članima porodica da različite rizike eliminišemo iz svog nekog okruženja. Rizici su tu. Mi možemo da ih smanjujemo vremenom, ali moramo da naučimo i kako da ih izbegavamo i prepoznajemo na vreme. Kada govorimo o tom zdravstvenom ponašanju, vi ste radili i sa, ne znam, školama u gradu i sa školama u nekim manjim sredinama. Da li postoji razlika u tom zdravstvenom ponašanju i kako to izgleda? Koja je to razlika? Pa evo, pitanje je interesantno, budući da mi radimo sa brojnim organizacijama, eto, mladi su nam uvijek fokus, škole, znači fakulteti. Imamo iskustvo kada radimo recimo sa školama u urbanom nekom delu Niša i kada radimo na periferiji, da vidite decu koja su istog uzrasta, koja se razlikuju bar po tome kako primaju informacije. Često će deca iz ruralnih sredina biti jako otvorena za primanje svih informacija. Gradska sredina je malo drugačija, a istovremeno vidite neke različite znanje i pristupe znanju. Ako su gradska deca, imaju dostupniji internet, informacije su im dostupnije, pri čemu informacije mogu da budu jako dobre, da budu jako štetne. U svakom slučaju, postoji, čini mi se, kod deca iz prigradskih i seoskih sredina veća zainteresovanost da usvoje nešto novo i da jedan autoritet koji ima zdravstveni vaspitač pred njima bude ispoštovan. Imamo različite situacije da kod ljudi koji su jako obrazovani korišćenje informacija putem interneta, zdravstvenih informacija, bude zapravo zloupotreba informacija i da uzmete ono što vam se čini da je tačno, ne ono što je pouzdano tačno. Tako da postoje te neke razlike među populacionih grupa, postoje naravno i u stepenu obrazovanja, da li su ljudi obrazovani više ili manje, tako da polna postoji razlika i u kulturnim obrascima. Znači, nismo svi isti, tako da će neko lakše prihvatiti neke savete i implementirati u svakodnevni život. Neko će biti jako rezervisan. Poseban problem, recimo, bude u nekim pričama oko bolesti zavisnosti, recimo oko upotrebe duvana, gde, pošto radimo, govori se o bolesti zavisnosti, od godina staža pušačkog, od stepena zavisnosti, imat ćete različite pristupe, različite mogućnosti da neko prihvati vaš neki savet i mogućnost za promenu svog ponašanja. Zato treba svaki taj rad zdravstveni aspekt prilagoditi i grupi, i polnoj, i uzrasnoj, i kulturnoj, i ekonomskoj, i obrazovnoj, jer svako na različiti način percipira neki problem. Vi možete na temu, ne znam, prevencije psihoaktivnih supstanci pričati na jedan način sa populacijom neobrazovanih ljudi, manje obrazovanih ljudi, drugačije sa studentima, na neki treći način sa nekom trećom populacijom grupu, iako je tema potpuno ista. Nama je zadatak da izaberemo prave motive i da motivišemo ljude da neku promenu izvedu kod sebe. Nije svima isti motiv za promenu. Pomenuli ste tu polnu razliku. Dakle, da li imate isti pristup sa dečacima i sa devojčicama i kako to izgleda? Da li je to zajednička, da kažem, radionica ili ne? Najčešće bude, to su vršnjaci, znači tu nema nekih posebnih razlika. Nekad je čak jako važno da budu zajedno i ako pričamo, ne znam, na temu rodne ravnopravnosti, polno prenosivih bolesti, seksualno reproduktivnih zdravlja, potrebno da budu zajedno tu, jer je nekada možda princip u prošlosti bio da se o seksualno reproduktivnom zdravlju priča posebno sa jednom populacijom, grupom polnom, posebno sa drugom, ali to je tema zajednička i parovi zajedno odlučuju o brizi za seksualno reproduktivno zdravlje, tako da su to priče koje su zajedničke. Tu nema nekog razdvajanja i zaista vidite kako jedni drugima mogu da jedni drugi da dopunjuju i da zajedno neki dobar proizvod daju dobro rješenje. To je upravo ona promjena pristupa koju smo i pomenuli malo pre. Šta je sa specijalnim školama? I tamo se često organizuju radionice. Znate kako, mi smo od proteklih par godina intenzivirali aktivnost sa školama u kojima borave deca koje imaju, mi to kažemo, posebne potrebe. Ja ne volim taj termin jer svi imamo iste potrebe. Ona je potreba za ljubavlju i za uspešnošću i za prihvatanjem od strane društva je kod svih ista. Ali recimo da kada radimo sa decom koje imaju neku posebnu potrebu, vrlo je važno dati mogućnost da iskažu ono što umeju i što znaju. Svi smo mi ravnopravni, samo neko može da u jednom polju da svoj maksimum, neko u drugom polju svoj maksimum. Ono što smo radili sa specijalnom školom Slobodan učenika Buben, sa školom 14. oktobar, sa školom Bubenskih heroji, jeste primjer jedne prave inkluzije gde su deca iz regularne škole sa decom iz specijalnih škola zajedno dale neki rezultat, neki produkt, pri čemu su se svi zajedno zabavljali i bili srećni u tome. A mi smo postigli to da su deca iz specijalnih škola
shvatila da nisu marginalizovana i odbačena. Su oni deo našeg društva i da mogu puno da doprinesu našem razvoju. A deci iz regularnih škola smo pomogli da shvate da postoje oni koji su drugačiji, a da su isti. Da svi zajedno radimo i živimo isti život. Samo je potrebno da prepoznamo ko šta može da da kao maksimum u svom nekom domenu. Te inkluzivne predstave su bile toliko lepe i meni je žao tada su bili neki događaj u gradu kojim su omeli, mislim, novinara da posete tu aktivnost. Mi smo kasnije to prikazali u medija centru, ali su pokazali jednu neverovatnu ljubav i samih nastavnika i vaspitača u tim školama za rad sa tom, sa decom. A i same neverovatne kapacitete učenika, za koje biste po defaultu rekli da možda ne mogu to nešto, mogu sve da urade što je u skladu sa njihovim mogućnostima, da to bude lep rezultat i lep, za nas lepa slika neka. Tako da je to bilo jako lepo i naša namera je, i to ćemo raditi sigurno u budućnosti, da u sve naše zdravstveno-vaspitne aktivnosti i programe budu uključene sve škole u Nišu i specijalne škole, regularne škole, kako bismo jednostavno jedni i drugi učili šta možemo da radimo zajedno i da bismo se privikavali na neko koje je drugačije, a to živi pored nas. Koliko su za sve te radionice zainteresovani nastavnici sa jedne strane i zdravstveni radnici sa druge strane? Pa vidite ovako, radioničarski rad sa decom je zahtevan sam po sebi i on iziskuje da budu i oni koji izvode radionice obučeni na neki način. Prosni radnici kao pedagozi imaju dovoljno iskustva u tom radu i nekad im je potrebna samo naša neka dodatna informacija kada se govori o zdravstvenoj temi da ne dođe do nekih pogrešnih tumačenja, nekih znanja iz te oblasti. Ali, kažem, mi gledamo da svaku aktivnost provedemo u partnerstvu. Kada radite partnerski na nekom polju, to daje najbolje rezultate. Kada to radi jedna institucija, jedna kuća, jedna organizacija, to nije nešto što daje dobar kvalitet. Kada smo svi na tom polju, i zdravstveni radnici, i prosvetni radnici, i sami učenici, nama je to dobar rezultat. Mi često zaboravljamo da kada radimo sa učenicima u osnovnim školama, da želimo da odbacimo princip da radimo za decu. Mi želimo da radimo sa decom. Upravo je tu ključ uspeha. Kada radite sa mladim ljudima, to je jedna jako osetljiva populacijona grupa koja ne voli nametanje stavova, tutorisanje. Ali ako pitate mladim ljudima šta vi želite, da li hoćete zajedno nešto radimo, mi dobijemo jedan dobar rezultat. I često su nam mladi upravo najbolji izvor informacija gde su problemi i gde treba gađati nekim našim aktivnostima. Mi kao profesionalci imamo naše neke teorijske postavke gde je problem, gde leži problem, ali uvek pitate populaciju, odnosno populaciju mladih ili učenika u osnovnim školama gde je problem i tako se najbolje detektuje suština problema i tako ga najbolje i najbrže rešimo. Sve više u Nišu imamo savjetovališta za mlade, za različite vrste. Koliko su ta savjetovališta bitna za samu promociju zdravlja i da li sa tim savjetovalištima imate saradnju? Naravno, mi imamo saradnju sa savjetovalištima koji su u zvaničnim institucijama, da je to savjetovalište za mlade u Domu zdravlja. Evo ovom prilikom za obeležavanje Svjetskog dana zdravlja smo sarađivali sa studentskim psihološkim savjetovalištem. I to su mogućnosti koje postoje u svetu. Znači, osim formalnih zdravstvenih institucija koje obavljaju svoje poslove po defaultu, dobro imati i inicijative samih građana kroz organizacije i kroz takve udruženja koja sa obučenim profesionalcima mogu da pruže usluge onima koji možda nisu spremni da posete zdravstvenu ustanovu u nekom trenutku. Tu postoje razne institucije koje će raditi i sa decom sa posebnim potrebama, i sa studentima, i sa učenicima, ali je jako važno da to budu ljudi koji su prošli validne edukacije, da ne dođe do toga da dobijete više štete nego koristi jednog takvog rada. Poslednje, ono što ste spomenuli malo pre, saradnja u oblasti obeležavanja Svjetskog dana zdravlja sa, recimo, studentskim psihološkim savjetovalištima pokazalo je koliko je važno da postoji takva institucija i organizacije koja će možda neki neformalniji način i lakši omogućiti ljudima iz zajednice da dođu do nečeg, do neke usluge koje im je potrebno. Tu imamo i kancelariju za mlade, ono što smo videli da ste na mnogim projektima, da kažem, sarađivali. E pa to je jedna lepa nova priča. Krenuli smo je u toku januara meseca kada smo obeležavali Nacionalni dan bez duvanskog dima. Tada smo pokrenuli jedan proces saradnje sa Gradskom kancelarijom za mlade i svim opštinskim kancelarijama za mlade. I to je jednako jako lepa saradnja koja je i krunisana potpisanjem protokola u oblasti prevencije upotrebe duvana među mladima. Mi smo sada u planovima sa kancelarijama kako ćemo obeležiti Svetski dan bez duvanskog dima i to sve ide svojim nekim tokom. I kancelarije za mlade su zaista mesta koja imaju veliki kapacitet da u tom pravcu deluju i mi ćemo zaista pomoći kao zdravstveni profesionalci u tom pravcu potpuno da jednostavno oni budu neka jezgra i žarišta upravo te promocije zdravlja u populaciji mladih, jer su kancelarije za mlade upravo mesta koje mladima mogu da ponude neke usluge koje možda mi kao zdravstveni sektor ne možemo baš tako brzo i efikasno da sprovedemo.
Dakle, imamo i zdravstvene radnike i profesore, učitelje sa jedne strane, a sa druge strane roditelje. Kako roditelji mogu da pomognu svoje deci i kako u podizanju svesti o važnosti zdravstva i... Bilo koje zdravstvene teme. Pa, roditelji su nezobilazna karika. Sve navike koje mi imamo kao loše životne navike ili u oblasti zdravlja loše navike, su navike koje stičemo najčešće u porodici, u toj primarnoj nekoj zajednici. I jako je važno da čitava porodica bude uključena u sve procese zdravstvenog vaspitanja. Nekada nećemo imati baš dobar odgovor od roditelja ako u školi organizujemo neku priču za roditelje. Znate, već svako ima svoj posao, malo slobodnog vremena, ali ja apelujem na roditelje da uvek moraju da imaju na umu da im je zdravlje njihove dece prioritet. Sve ostalo nije prioritet kada je zdravlje dece u pitanju. Tako da bi trebalo iskoristiti sve mogućnosti kada se negde i neko organizuje neku vrstu edukacije za roditelje ili za roditelje decu zajedno na bilo koju zdravstvenu temu, će to roditeljima pomoći da na pravilan način reaguju. Mi imamo situaciju da zbog nekog nedovoljnog znanja roditelja na temu pravilne ishrane. Veliki broj školske dece se zaista ima neregularnu ishranu, pa to prenećujete i ako golim okom da postoji veliki broj dece koja su gojazna, deca sa lošim telesnim držanjem. To je posledica neupražnjavanja redovne fizičke aktivnosti i nepravilne ishrane koja je jedna od naših najvećih problema trenutno kada govorimo o školskoj deci. Ono što bih voleo da poručim roditeljima je da iskoriste mogućnost da se informišu na temu pravilne ishrane svoje dece. Postoji brojni kanali od interneta, televizije, pa i onoga što zdravstvene ustanove pružaju kroz taj savjetodavni rad. Jako je važno da ishrana dece bude pravilna. U tom periodu života kad smo deca, mi pravimo neki temelj za naše zdravlje u budućnosti. Mnoge stvari koje se tada dese ostaće problem u budućnosti. Ishrana je ne važan, nego prevažan segment u odrastanju dece. I vi kada idete ulicom, recimo pored neke škole u jutarnjim satima, vidjet ćete šta deca doručkuju. To su različite stvari koje kupuju u prodavnicama, koje su hiperenergetske, koje su bazirane na nekom testu koji ima previše aditiva. Znači, potrebno je da roditelji vode brigu o tome i nekad je potrebno malo i uložiti energije da se obrok pripremi kod kuće i da decu ponesu obrok kući. Da će to biti voće, povrće ili nešto od njih domaćih namirnica. Ali ima tu puno prostora za delovanje. Samo je važno da ljudi shvate koliko je to važno za zdravlje njihove dece. Za kraj, evo jedan savjet i za roditelje i za decu. Pomenuli ste da postoje razni kanali gde mogu da se informišu o zdravlju, o ishrani. Međutim, koliko treba biti oprezan s internetom i kako ga koristiti? Internet je jedan veliki rudnik informacija. Dobar deo tih informacija su informacije neprofesionalaca i onih koji će dati brojne informacije koje će zbuniti nekog i navesti ga na pogrešan put. Korišćenje interneta u smislu pridobijanja informacija na zdravstvene teme podrazumeva da to bude uvek da se proveri ko je autor tog sajta, da li je to neka validna institucija, organizacija, koji stručnjaci stoji iza tog sajta. U tom smislu ćemo jedino biti sigurni da te informacije jesu za nas korisne. Svaka dnevna novina ili ženski žurnal će imati svoj sajt sa gomilom saveta na bilo koje zdravstvene teme. Dosta toga možda jeste korisno, ali veliki broj saveta su potpuno kose sa zdravstvenim doktrinama i mogu da ozbiljno ugroze zdravlje populacije. Tako da je to što imamo internet neka i dobrobit za nas, ali i velika šteta što se ljudi često okreću informacijama koje su nepouzdane i vrlo ih ozbiljno shvataju, što je najgore. Centar za promociju zdravlja, sledeće aktivnosti? Imamo sledeće aktivnosti koje su nam na repertoaru. Svetski dan bezuvanskog dima, to je 31. maj, krenuo sam od pozadi. Pre toga nam ide Dan zdravih gradova i Nedelja zdravlja usta i zuba. Nedelja zdravlja usta i zuba je jedna velika kampanja koja se kod nas održava na teritoriji Niša Topličkog okruga. U Nišu će nosilac aktivnosti biti Dom zdravlja, njihova služba koja se bavi preventivnom stomatologijom. A Centar za promociju zdravlja koordiniše aktivnosti na oba okruga, tako da smo ove godine odlučili da završimo manifestaciju, preselimo u Ražanj iz prostog razloga što želimo da sve te male sredine dobiju jedan kvalitet više u tim svojim aktivnostima i da im damo na značaju, jer u tim sredinama isto žive ljudi koji žele da dobiju prave informacije, da dobiju prave neke motive da promene svoje ponašanje. Iskreno se radujemo toj nekoj priči. A priča zdravih gradova je nešto, u pregovorima smo oko organizacije zdravih gradova, ali to će ovog godine biti prvi put trojedna aktivnost, tri najveća grada u zemlji, Niš, Beograd i Novi Sad. Za sada je taj dogovor uspostavljen između Centara za promociju zdravlja
Instituta za javno zdravlje Vojvodine, Gradskog zavoda za javno zdravlje Beograd i Niškog instituta za javno zdravlje. I očekujemo da ćemo imati zaista odgovor dobar i od samih gradova, jer smo prošle godine u Nišu imali uz pomoć grada Niša jednu jako lepu manifestaciju u tvrđavi, u tvrđavskom prostoru, gde smo ponudili ljudima mogućnost kako da kroz zaštitu svog mentalnog i psihičkog zdravlja pomognu sebi da se osećaju zdravije i bolje. Dr. Šagriću, hvala što ste bili gost Niške televizije i NTV klinike. Hvala vam na pozivu. Živimo u gradu u kome bez obzira na brige i probleme na svet gledamo sa nadom i verom. A u našem komšiluku se nalazi poliklinika od koje uvek očekujemo najbolje. I kada se radujemo novom životu, kontrolišemo srce ili radimo ultrazvuk. Savremena laboratorija, najnovije dijagnostičke i terapijske metode, ekspertska briga za vaše zdravlje, komfor i ljubaznost naši su zaštitni znaci. I tako punih 20 godina radimo u službi vašeg zdravlja. Vaša Poliklinika Panajotović. Bolnica Đorić. Sve na jednom mestu, od pregleda, laboratorije, ultrazvuka, rentgena, svih vrsta pregleda do multislice skenera, jednodnevnih ispitivanja, bolničkog lečenja, poseban stacionar za produženu negu i lečenje za smeštaj starijih lica, hroničnih bolesnika i palijativno zbrinjavanje, oftamološka ordinacija sa operacijama katarakte i glaukoma najsavremenijom tehnikom, novo, kompletna hirurgija, pregled hirurga, konsultacije, sve vrste hiruških intervencija, od najmanjih do onih u opštoj anesteziji, laparoskopske operacije, klasična hirurgija, bolničko lečenje i nega. Hvala vam što ste nam i večeras ukazali poverenje. Mi vas svakako nećemo izneveriti ni iduće nedelje. Prijatno večer.